Vreme je i za gosta današnjeg jutarnjeg programa, a meni je veliko zadovoljstvo da predstavim našeg sugrađanina Predraga Peruničića, koji se odlučio, da tako kažem, na jedan nesvakidašnji poduhvat. Reč je o trci, ako se uopšte tako može nazvati. Disciplina, kategorija. Trka, disciplina, kategorija. Poduhvat koji se zove Iron Butt. Oni koji znaju engleski znaju šta to znači, a mi ćemo reći da ćemo čelična stražnica, pozadina. A zašto tako? Jer treba sedeti na motociklu 24 sata i preći 1000 milja, a ono što je najlepše, što saobraćajna policija najviše voli, ne prekoračiti brzinu. Gospodine Peruničiću, najpred dobro jutro i Peruniću, izvinim se. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama. Otkud ideja da se odlučite na vožnju od 1600-700 km, a da vas niko ne tera, što se kaže? Pa, to je interesantno pitanje. Ja sam znao da tako nešto postoji, takva disciplina, takav izazov, ali nisam previše razmišljao o tome nikada. Međutim, s obzirom na ovu situaciju sa koronom i zatvorenošću granica, ove godine sam planirao neko putovanje na Nordkap u Norvešku. Kroz 10 zemalja je trebalo da se prođe i tako dalje. Međutim, s obzirom da su sve granice, odnosno norveška granica zatvorena, to je nekako palo u vodu. I onda mi se javila ideja, a što ne bi, recimo, ovako nešto pokušao. 1700 km. Da smo u Rusiji, u Americi, u Australiji, to bi bilo sednem ovde pa izađem tamo. Odnosno, siđem sa motora tamo. Mi u Srbiji nemamo nikakvu mogućnost da vozimo, što se kaže, u komadu 1700 km. Na koji način ćete to izvedati? Jeste, to je bio i problem, tako da sam morao da kontaktiram tu motofederaciju i da ih pitam za uputstva i da ispoštujem neke stroge pravilnike. Tu postoji problem da ne sme da se vozi istim putem, istim smerom dva put. Znači, daću primjer, ako pođete za Beograd, možete od Niša do Beograda jedan put da vozite i možete od Beograda do Niša jedan put. Ali ne smete drugi put u istom smeru. Znači, ne može krug da bude. Ne može da se vraćate nekoliko puta istom relacijom. Tako da je to bio pravi izazov u našoj Srbiji naći toliku kilometražu, ali nešto sam skomponovao i to će biti od Niša do makedonske granice, od makedonske do mađarske granice, od mađarske preko Beograda do Ljiga, ovim novim autoputem Miloš Veliki, onda odatle nazad do Beograda pa do hrvatske granice i od hrvatske do bugarske granice i nazad do Niša. To je sve ukupno nekih 1700 km. U pravu ste, 1000 milja je tačno 1609 km, ali je dobro preći bar 100 km više, čisto da budete bezbedni, pošto će neke stroge komisije da proveravaju dokaze koje ću ja morati da dostavim. I s obzirom da oni uzimaju najkraće distancije između tačke A i tačke B, prosto da mene oštete za neki 20-30 km, nije loše imati nešto kao bonus. Sva sreća, pa imamo autoputeve sad da nakupimo tih 1700-800 km. Evo, mi sad vidimo ovde, odnosno i naši gledalci vide. Znači, dobro, to je ozbiljan motocikl, izdržljiv. Da. Pretpostavljam i udoban, jer 24 sata provesti u sedlu, što se kaže, je prilično napad. Ja ne znam koliko je sad udoban za 24 sata, pošto nikad nisam vozio toliko dugo. Jesi ima pravo na neke pauze za ručak, za ovo? Apsolutno je na vama da odlučite da li ćete da stanete, da jedete, da ne jedete, pijete, ne pijete, da li ćete da pravite pauze ili ne. Skroz je na vama. Ono što je značajno, to ste pomenuli na samom početku, jeste da
mora da se poštuje ograničenje brzine. Nema prekoračenja brzine, to će komisija provjeravati tako što će upoređivati račune koje će se dostavljati sa benzinskih stanica, sa naplatnih rampi i provjeravati prosječnu brzinu. Znači ne sme da se vozi do Beograda 190? Ne, nije ideja da se potencijalno zainteresovani gurnu u rizik i neizvesnost i nije ideja da se krše sve saobraćajne norme, već je ideja da se u jednom disciplinovanom maniru, u jednoj disciplinovanoj vožnji, zrelom vožnjom ostvari taj cilj. Dobro, opet je vama, što se kaže, autoput najbolji način, jer možete da vozite koliko 130 na sat, yes, bez mogućnosti da vas eliminišu. I samim tim otpada mogućnost ovih regionalnih puteva, ne znam, da se ide Đerdapskom magistralom, Iborskom magistralom ili ne znam gde, mada tamo je i rizik za motocikl. Jeste, da vam kažem nešto, motoristi ne vole autoput. I vrlo retko idu autoputem. Ja lično, ne znam da li sam par puta išao. Jer nema ništa što možete da vidite sa autoputa. Nije interesantno prosto voziti satima i satima po autoputu. Vlada jedna teška monotonija. I jeste da vi prelazite brzo kilometre, ali je zato i veliki izazov, posebno u ovoj kategoriji, jer satima treba da vozite, a prosto se ništa ne dešava oko vas. I to nije tehnički izazov, to je više mentalni, psihološki izazov. Treba da budete dobri sa samim sobom i da poznajete dobro sebe i manifestacije eventualnog umora, tako da stanete, da se odmorite, da nastavite i da mučite. Drugi, meni ne delujete kao neki motorista, što se kaže. Da. Nisu tu kožni prsluci, nisu tu kožne jakne. Da. Dobro, toga mora da bude kad je na motoru čovjek, jer jednostavno zbog vetra. Ali opet, šta vas je poguralo, da tako kažem, da sednete, da dođete na ideju, sad ću da vozim 24 sata bez prekida. Mislim, što? Ili ima neke nagrade, ili ima nečega? Nema nagrade kao takve. Radi se o jednoj tituli. Radi se o nečemu što je to dostignuće za nekoga ko voli motor i motociklizam. Ja u motociklizmu i tom svetu nisam odavno. Ja sam možda tek počeo sa nek pre 10 godina, sa 40 godina. Ili možda čak i malo kasnije. I prosto sam zavolao ta putovanja i motor. Ali ono što mi je izazov jeste da to do sada niko nije uradio u Srbiji i ni jednoj od bivših naših republika. Nema sertifikovanih naših sugrađana u toj kategoriji. I ima par ljudi iz Hrvatske, neki od njih i poznajem i pomislio sam zbog čega i mi ne bi možda mogli da se upišemo u tu aleju slavnih. Dobro, njima malo lakše ako od Batrova se krenu, pa do Zagreba, pa dole do Splita i Dubrovnika. Lakše im je da naprave taj krug, mada sad i mi imamo toliko autoputeva. Kad krećete na putu? Pa krećem sutra ujutru, negde oko pola pet, ja se nadam da će mi biti potrebno bar 20-21 sat da to uradim, ako uradim. Ja ću probati, ja ne znam da li ću moći, ali želim da probam. Dobro, to je pitanje i mašine i ona treba da izdrži, mada... Jeste. Ovi veliki motori su i pravljeni za manje više takve stvari. Jeste, ja ovaj motor imam, ja sam njim vozio do Vladivostoka i delimično nazad. On je do sada prešao 35.000 km, radi se o BMW-u R1200 GS Adventure. Ima 1200 kubika i 125 konja i on bi trebao da bude u boljem stanju nego što sam ja. Evo sad vidimo ovo što je... bar meni se čini zanimljiviji deo priče, jer o ovome što smo pričali do sada
najlepše će biti pričati za 3-4 dana kad se vratite i kad se odmorite. A ovo je put kroz Sibir. To je put kroz Sibir, to je negde... Malo mi snežno ovo, ovo je avgusto, tako? To je avgust u Sibiru, to nije trebalo da izgleda tako. To je bilo pravo jedno neprijatno iznenađenje, temperature 1-2 stepena. Ja vozim u odelu u kome sam vozio i kroz Azerbejdžan, gde je bilo 41 stepen. Tako da je to jedna temperaturna razlika koja nije baš vrlo konforna. Ajde sad i da pogledamo i fotografije i snimke koje ste nam doneli. Znači, ta operacija zvana Niš, Vladivostok. Prvo, otkud ideja da iz Niša se uputite tamo na Pacifik? Jeste, baš tako. 16.000 km je daleko odavde, ja sam prešao u jednom smeru, putovao sam 43 dana. Ideja je došla kao nastavak moje, kako da kažem, poslovne misije. Ja radim u Ujedinjenim nacijama i bio sam 4 godine u Afganistanu. I s obzirom da je Afganistan onako ratom zahvaćeno područje, nismo imali baš previše slobode. Bili smo ograničeni u kretanju i komunikaciji, vozili se blindiranim vozilima, nismo mogli nigde da izlazimo iz kampa. Tako da tokom 4 godine verovatno možete da zamislite da imate potrebu da izađete iz toga i da... Pa dobro, sad možda izađeš da odeš u Vladivostok, to je malo onako... Da, možda malo ekstremno, ali je pravo zadovoljstvo. Tako da... Eto, to mi je bio jedan san koji sam hteo da ostvarim. Pretpostavljam da i naši gledalci sada uživaju u ovim fotografijama, jer ovo je sve, znači i Tadžikistan i Rusija. Ovo je iz Mongolije, Džingis Kanov spomenik, jeste. Koliko je to, da tako kažem, koliko to ostaje urezano u sećanje proći kroz sve te zemlje? Da vam kažem nešto, u odnosu na čitav život, 43 dana, koliko sam ja putovao do Vladivostoka, što je praktično na Tihom okeanu, neposredno pored Japana, je ništa. To nije čak ni punih meseci i po dana. Međutim, to je životno ostvarenje. I tu se ne radi o takmičenju sa bilo kime, tu se radi o ostvarenju nekih svojih životnih snova, i ne radi se o tome da ja duboko verujem da će to ostati sa mnom do kraja života, verujem da će to ostati sa nekim narednim generacijama u mojoj porodici koje dolazi i koje će verovatno biti ponosni na to ostvarenje. Mnogo su nam brzo nekako otišle one sličice od maločas. Kako je izgledala maršruta? Do Vladivostoka, jel? Jeste, to je bilo putovanje kroz 9 zemalja. Išao sam u stvari sam na to putovanje, od Srbije preko Bugarske, Turske, Gruzije, Jermenije, Azerbejdžana, ušao u Rusiju, kroz Dagestan, izašao kod Astrahana, iz Rusije ušao u Kazahstan, putovao kroz Kazahstan koji sam kao država je veličine Evrope, nekih 10-15 dana, izašao na sever Kazahstana, na Novosibirsk i onda išao tom transsibirskom magistralom narednih 5-6 hiljada kilometara kroz Sibir.